Ćao svima, ja sam Milica. Ja sam Anđelka. A vi gledate iDJ Quiz. Koja je kao mala bila nestašnija? Naravno. Da, Anđelka. Anđelka je bila dečak kad je bila mala, u stvari. Da, ja sam stvarno bila pravi mali nestašan dečak i pre svega družila sam se samo sa dečacima, jurila i... Tukla je sestru. Tukla sam i muškarce, drugare. Ne znam, mislim da sam imala višak neke muške energije, ali tako da kažemo, ali hvala Bogu, to se vremenom promenilo. Koja je pokazivala veće sklonosti za bavljanje javnim poslom? Nažalost. Pa nije što nažalost, pa da, ali... Pa to mogla sam i ja. Pa dobro, evo i ti sad, ništa, ti to nije strano, ali ja sam odmelena, sam tako, kako su mi govorili, umela da obojem mamine štikle i da tako idem redom i da pevam neke pesmice. Dok sam ja bila ono kao, mili te što to radiš. Da. Nisam imala problem, uvek sam voljela da budem okružena ljudima i nekako sam uvek bila ja ta koja je, da kažem, animirala svoju okolinu. Koju više prilaze muškarci? Jel može kao... Jel imamo neki ono prazan? Ne, šalim se, evo znam kome više prilaze. Nemoj da viriš. Ali, ja imam opravdanja zašto. Zato što Milica ne izlazi iz kuće. Laže! Ne. Milica, okej, pored svog posla, znamo da se sada snima serija Igra sudbine, koja je zaista mnogo gledana i tako dalje. Mogu ja da obrazložim, molim te. Pored toga što snima 10 sati dnevno, ja je 12, ja se šalim pa je govorim da je u rudniku. Osim toga spava i gleda serije, tako da ja njoj govorim medijeno tebi na onako da dođe neko da ti pokuca na vrat i da kaže kao ja sam došla da ti izvedem na kafu. Ali to je jedan jedini razlog zašto meni više prilaze. Aha. Jer se ja više krećem. Aj dobro, možda sam malo lepša. Da, to sam posao. Koja je sebičnija? Pa nijedna nije sebična, ali to moramo da dogovorimo. Ajde. Koja ima više smisla za humor? Pa naravno ja. Koja će druga? Ja. Ja sam jako zabavnija, interesantnija. Sve sam ja. Ja. Jel tako? Ja se vidi na kameri. Koja ima provokativnije slike u telefonu? A ne. Mirica. E ovako. Anđelka. Kako ja to znam? Verovali ili ne, znate kako sad onaj, ajde nećemo da govorimo marku telefona, ali kad ti prepozna lice, svi znamo da na koji telefon mislimo. Ja sam par puta, pošto je naravno ona ima svoju šifru, ja svoju, ja sam, ne znam da li je njoj stigla poruka ili tako nešto, onda kao uzela da provalim šifru. Međutim, to nije bilo potrebno, jer kako sam stavila telefon na svoje lice, telefon se... Ali istog trenutka otključao i nalaz. I šta si ti našla u mojoj galeriji? Da, se šta videti, tako da nećemo, idemo dalje. Anđelka, ti sad ovde vodiš, radiš ti. Ne, šalim se, naravno nisam videla nešto, ništa posebno. Ne mogu da kažem da nešto nisam videla, ima tu razno raznih fotografija, ali fina mi je sestra. Što sestra može da te ukanali, ne može niko, ja mislim, na svetu. Koja više ogovara? Ja. Ja volim da ogovaram, ne da ogovaram, ali volim da komentarišem, volim da... Pa više se krećeš, pa onda još više informacija. Brblja, mnogo brblja. Anđelka to, da. Koja troši više novca? Da, definitivno. Tako, nekad i više nego što treba. Ne daj Bože da odem gladna u market. Koja je veća zavodnica? Pa ne znam, tako kažu. Pa ne znam, pa znaš. Tako kažu. Ne, šalim se, pa... Ne znam zašto. Zato što to ima u sebi.
ima prosto u sebi ovaj... ne znam kako da pričamo. Zavodni se, ali muškarci manje prilaze. Koliko je to kontradiktorno u stvari. Koje ima bolji ukus za muškarce? Of. Da se razumemo. Vidite kako bolje. Ali mislim da je ovo sa, ovo me nezahvalno komentari sa ti dana. Sve je stvar ukusa i nekako ako u svojoj glavi imaš zamišljenog nekog svog dečka i snova, pa sad kad vratim film, ja ne znam da li je jedan bio tako kako ga ja zamišljam u glavi, tako da... Eto, ajde da kažemo da sam ja možda samo imala malo više sreće nego Milica. Koja je emotivnija? O... Obe smo mnogo. Evo, dali, ali bukvalno smo dali tačan odgovor. Da. Pa sad ćemo da plaćemo. Da. Ne, ali toliko smo emotivne da... Za... To nekad nije baš ni toliko dobro. Ne, nije normalno. Dobro, da više nije realno, što se kaže. I dosta, i to smo završili. Da. Za koju postoji veća šansa da će prevariti partnera? Baš ne znam. Ajde jednu drugu da optužimo, tako je realno. Ajde, ja optužem Anđelu. Ja Milicu. Pa kako se lepo slažemo. Ona je riba, ja sam rak. Znači, ne može onako... Lošija kombinacija, zaista smo mnogo emotivne, jako lojalne. I kad volimo, volimo tako. I kad volimo, to jest, nekako na kraju čini mi se sad, nećemo, nije da se sad, nisam ja žrtva, nisam i svetica, ali ne znam kako na kraju mi ispadnemo uvijek žrtve, eto tako. I ja se iskreno nadam da ste uživali uz iDJ quiz, ne video. I uz Anđelku i mene. Pozivam sve da se subscribe-uju i lajkuju ovaj video. Vidimo se. Mm.